I dobar dan, dobrodošli u novi video. Da, to je taj današnji dan, 15. mart 2025. I krenuli smo da pružimo podršku studentima na velikom skupu u Beogradu. Trebalo bi cela Srbija da dođe u Beograd. Ovoga puta krenula je i Maja. Maja se malo plašila, nije joj svejedno. Pumpaju jedni, pumpaju drugi, tenzije su povišene. Ipak je odlučila da krene sa nama, iako ima malo straha kod nje kako će se ovo proći. Ali da nema straha ne bi bilo ni hrabrosti. Tako da zajednica bajkera se ponovo odazvala da se pridruži studentima i da im pruži podršku. Kao i uvek, ja idem da se nađem s mojim drugarima, sa Markom i Stefanom, pa idemo zajedno na mesto okupljanja bajkera kod Ikee na autoputu. Očekuje se veliki broj ljudi, veliki broj bajkera. Nadamo se da će sve proći u najboljem miru i redu. Da nećemo imati nekih neprijatnih situacija, da neće biti tuča i upotrebe sile od strane policije. Stižemo na mesto susreta sa Markom i Stefanom da vidimo gde su oni. Gde je Mare? Gde je Stefan? Jel si ilazimo? Rekao, jel si ilazimo s motora ili odmah idemo? A, idemo te. I evo, lagano smo odmah krenuli da stignemo na mesto okupljanja. Znači, po gradu ima brdo lažnih studenata, lažnih poljoprivrednika sa nekim raspalim traktorima, lažnih veterana, lažnih profesora, lažnih roditelja. Jedino čega nema lažnih, to su lažni bajkeri. Mi smo 100% original. I nas nije uspeo da falsifikuje. Tako da smo sad krenuli prema Ikei. Evo, pogledajte prilazne puteve ka Ikei, svi nam se priključuju. Biće velika kolona sigurno, nezapamćena. Gledaj ga ovaj, kao Superman zakačio zastavu oko vrata, vijori se, samo što ne poleti. Ništa, to je to, ajde javljamo se kad stignemo dole na Ikeu. I evo nas, lagano stižemo na parking kod Ikee, pumpa u blizini, ljudi sipaju gorivo. Idemo da vidimo da li ima bajkera, da li su se okupili. Verujem da će ih biti dosta. O, eno je tamo masa bajkera. Pogledajte ljudi koliko ih je. Idemo tamo negdje da se parkiramo. Au, neverovatna kolona. I evo, stigli smo, zaista neverovatan broj motora. Malo se raskomotimo, da se raspitamo kad je kretanje. Ovdje treba sačekamo sve bajkere iz cijele Srbije da dođu i onda krećemo. Ajde, javljamo se kasnije. mi šta se skupljamo, mi smo se ovdje raširili, a tek ćemo se širiti i širiti. Tako?
I evo nas, 12 sati i 5 minuta, ova neverovatna kolona lagano kreće. Ogroman broj motora, neverovatno. Pogledaj, neki su još na parkingu, mi ovdje već izlazimo na autoput. Znači, autoput je ceo naš. Pa ceo put je zatvoren samo za nas, izgleda. Pogledaj šta ga ih je tamo, pogledaj. Znači, mi se već vozimo autoputem, ovi ljudi još stoje na parkingu i te kreću. Ovo je nešto neverovatno. Znači, ovo je kolona par kilometara dugačka, vidi ovo. Nikad nije bilo ovako. Još ima ljudi na parkingu, nisu uspeli da izađu. Mi se vozimo autoputem. Ništa, ajde, idemo lagano ka gradu, javljamo se kasnije kad stignemo malo bliže centru grada. I evo nas, lagano ulazimo u grad, eno vide se na 3 solitera kapije Beograda. Neverovatno. Pogledaj, svi sa pumpe izašli da pozdrave. Kolona je ogromna. Da vidimo šta će da nas čeka kad budemo ušli u centar grada. Ne znam da li se vidi, pa ova kolona je nekoliko kilometara dugačka. Evo, lagano prolazimo deo grada koji se zove Dušanovac. Pogledajte mostove, nadvožnjaki, ljudi nas dočekuju, mašu. A još smo na autoputu, još nismo ni ušli u grad. Pale i baklje uz znak dočeka. I evo nas, isključili su nas sa autoputa, idemo prema centru grada, je li moguće da će nas bace baš na Slaviju? Ljudi su krenuli peške, a mi prolazimo sada motorima. A ne, na autokomandu izgleda idemo. Ne idemo na Slaviju, idemo na autokomandu. Neverovatan broj ljudi na ulici koji nas dočekuje i maše nam. Ne, ipak idemo na Slaviju. Ide se na Slaviju izgleda. Oooo. Kolika kolona. Ovdje nema mesta da se prođe. Jedino ako se ovdje ne parkiramo. Moguće da ćemo ovdje i da se parkiramo. Gle, hoće da se slikaju, gle. Aj sad svi. Ja predlažem da mi ovdje stanemo i siđemo. Ajmo, silaze svi. Siđi polako. Neverovatan broj ljudi. Evo ga, hram Svetog Save. Pogledaj traktore. Eno su ćaci. Ćaci!
nas, parkirali smo se u centru grada. Idemo malo da prošetamo da vidimo šta voze srpski bajkeri. Evo su ovde, u daljini se vide studenti koji hoće da uče, lažni studenti, lažni poljoprivrednici. Pomoć, a ništa, niko ne mogu. Ja sam Vlašća, ono Brnović, Marko Tulić, vi ste prodali ovaj narod za 50 ili 100 evra, za neke pare, ili ste uceljeni. Da li ste vi toga svesni? Momci, svi devojke koji ste u Pionirskom parku, jednu stvar moramo da vam kažemo. Mi, srpski narod koji je izašao na ulice, Aleksandar Vučić, taj koji vam je dao dnevnice, je potpisao Briselski sporazum, Vašingtonski sporazum. Viči Mare, ua! Samo čekam Ćaci. Ovo predsjednik Kaveš, Ćaci! Razumiraš Pakistance, brate, tamo, Bog. Prodane duše! Mogu da ga puše! Prodane duše! Gde su ovi Ćaci? Evo je Maja u prvim redovima. Tu smo svi. Odmah iza traktora. Maja, popri se na Čuvam traktor. Pali mašinu. Sedi na traktor, te slika. I kako se tebi čini ovaj Ćaciland? Ćaciland se penzus je. Da. Znači od 61. godišta pa nadalje. Ne nadalje, nego na niže. Ali pun je park, napunio ih je danas. Park ovih lažnih studenta je baš prepun. I crnaca. Ima dosta i Arapa i nekih, ko zna kakvih. Ništa, malo će šetamo ovde, blejimo, pa ćemo da vidimo šta ćemo. Iza scene, Marko snima mene, ja njega. Evo ga naš drugar, bili smo zajedno na Jadru, branili meštane Jadra. Njemu je najbolje da se preda nama. Da. Ali nećemo mu izvijesti.
I eto, posle sat i po vremena provedenih ovde u centru grada, rečeno nam je da preparkiramo motore, da napustimo strogi centar, negde u blizini, da ne budemo baš u epicentru, tako da idemo lagano da izađemo iz strogog centra. Kakav depile! Da pumpamo, a? Javno lagano smo se izvukli iz one gužve iz centra, već je prošlo 3 sata, naoblačilo se nešto, počela je temperatura da pada, a mi smo u ovoj letnjoj meš opremi, postaje malo hladnjikavo, Maja se već lagano smrzla, zato smo krenuli kući nešto i da jedemo, nisam jeo ništa od ranog jutra, pa ćemo da vidimo, malo da odmorimo, pa ćemo možda predveče ponovo da se vratimo. Vidjet ćemo da li ćemo motorom, a možda i odemo kolima malo da se provozamo do grada i da prisustvujemo tom skupu. Eto, ako se ne vidimo više, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Videli ste kako izgledala ova zajednička vožnja kroz ceo grad, kako je izgledao ovaj 15. mart 2025. Ima lažnih traktora, lažnih studenata, lažnih veterana, ali lažnih bajkera nema. Svi su bili kao jedan i svaka čast za ovu bajkersku zajednicu. Nadamo se da će da potraje tako. Ako se ne vidimo kasnije, do nekog sledećeg viđenja, želim vam sve najbolje, puno mirnih kilometara, veliki pozdrav od Dejana, veliki pozdrav od Maje, pa se gledamo, ćao! Pumpaj!